kroz geopolitiku prošlo jako mnogo dobrih ljudi, tu je bilo i violinista i svih mogućih profesija, ali ljudi koji su slušno želili da pomognu pravljenju knjiga. I to je jedna velika škola koja je stvari normalna posledica i mojih drugih profesija. Ja sam inače bio i više decenije i novinar i držao sam i školu novinarstva na negdašnjem studiju B, onom legendarnom, i bio sam jedan od ljudi koji pripremio i stvaranje B92 svojevremeno, i u toj školi je prošlo stotine novinara i svi su bili vezani za kulturu ovako i onako i sve sam podsticao na književnost i knjige. I tako, ja sam jedno ministarstvo u malo. Dobro, naravno se šalim. A do duše, u praksi, kad biste me videli, a to se ne vidi na sceni, to jeste tako. Često mi, takozvani privatnici, što bogohulno zvuči potpuno, radimo posao čitavih institucija zaista. I kad treba i kad ne treba, i delove koje treba i koje ne treba, ali im opraštamo. Ne znam da li oni nam opraštaju, ne bih rekao. Htio bih još jednu dimenziju da pomenem koja je u vezi sa tim tvojim različitim zanimanjima. Od, dakle, tvoje uloge kao pisca, tvoje uloge kao čitaoca, tvoje uloge kao izdavača. Ja tu vidim jedan princip radoznalosti. Da. Spremnosti, otvorenosti za različite stvari i da se istražuju i one stvari koje nisu dovoljno poznate i to se nekako vidim i u činjenici da teme tvojih, da u svakom romanu imaš temu koja je korenski različita od tema tvojih prethodnih romana, da se vrlo smelo upuštaš u istraživanje ili nekog istorijskog aspekta ili nekog privatnog aspekta ili recimo neke kulture koja nama kao kulturi ili kao pojedincima nije dovoljno meri poznata, a s druge strane recimo kao čitalac, to izdavač, spreman si da takođe se po tom principu radoznalosti upustiš u istraživanje nekih jezičkih, kulturnih ili književnih prostora kojih kod nas ili nema ili nam nisu u pravoj meri poznati. Kako ta radoznalost zapravo funkcioniše? To je jedna vrsta rizika, ali verovatno jedna vrsta unutrašnjeg podsticaja. Pa dva su razloga. Jedan je što sam amator, pa sam imao sreću da sam živeo i u vremenu koje pamtim izuzetno dobro, a pamtim ga po dobru, bez obzira na to što mi se odmah zalepi etiketa da sam jugonostalgičar, a to je, tako reći, moderno. Dakle, kada svedočite sobstveno u životu, onda vam ne trebaju oni koji će vam prepričavati nešto o vašem životu. Vi ste svedok svog života i najgore je to kada dođete u situaciju da se ubeđujete eventualno sa nekim, ali to nije bitno. Drugo je što da, znatiželja potiče iz jedne vrste avanturizma. To je jedna kaugojska osobina. Na kraju krajeva pisao sam u jednom takvom, nikad ga nismo nazvali kaubojem Srbinom, koji se zvao Đorđe Šagić ili Đorđe Fišer ili sa onih svih drugih. Osam imena. U jednoj biografiji. Koji je zapravo tako, jel? I bio opisan, ja sad uzimam za shodno da poveže vremena. Njega je jedan od najvećih avanturista sveta, izučavalac i otkrivalac civilizacije Maja, John Lloyd Stevens, susreo u Jukatanu i proveli su jedno vreme zajedno i taj čovjek je sva sreća ostavio pisani trag o tom našem čoveku. To je jedna od retkih situacija kad sam ja srpski nacionalista, kad se dičim takvim Srbinom zaista. Biće mi oprostiti što se malo šalim, pa do koje mere to nije važno. Naročito s ozbiljnim stvarima se valja šalim. Dakle, taj čovjek je kao mera vrednosti ili mera pokazatelja šta avanturizam jeste i opisao Đorđa Šagića kao čoveka kakvog nikada u životu nije sreo, kao avanturistu kakvog nikada nije video u životu. I divne tekste je jedan ogroman napisao u njemu. Inače je taj naš Šagić ušao i u tu čuvenu knjigu 200 najvažnijih ili najeminentnijih, kažu, Amerikanaca, jer je učestvovao u stvaranju Sjedinjenih Država, mogu misliti šta je sve mogao da uradi da ostane u Srbiji, a nije. Probao je, pa je zakasnio na skelu, to jest revoluciju. Pominjem ga zato što je, eto, to predmet mojih interesovanja. I ja moram priznati, sad već je to poznato i javno, pošto sam nešto i pisao o tome,
Mateja u porodici, imam tako jednog ludaka koji više nije živo davno i koji je bio za mene i moj vidokrug mera vrednosti avanturizma i koji je svojim životom zaista to pokazao i plaćao stalno. I očito je da je to pitanje malo i nasleđivanja, ali ajmo, ja sam jedan mirniji tip, zato što sam imao tu sreću ili nesreću da vrlo rano se pozabavim dalekoistočnim filozofijama i da onda skrene malo u jednu mirniju vodu od hrišćanske, ovo ne govorim kao religiju, govorim civilizacijski. I pomoću koje sam zapravo da stigao u jednu čudnu spojku mira i nemira. A kako je uopšte došlo do tog tvojeg susreta sa dalekoistočnim kulturama, civilizacijama, s jednom filozofijom života i toga je koji stekao na neki način i da, tvoj roman Knjiga o bambusu koji je zapravo na neki način bio tvoj veliki uzor u književnosti. Rana je u tom smislu što je ono, sad sve tako da pričam, jer ipak napisana, ne, objavljena pre 30 godina, ja sam je pisao izuzetno dugo. Prosto onaj proizvod sam u tom višegodišnjeg bavljenja zen budizmu, i ne samo zen budizmu. I ta knjiga i ovo što me pitaš je zapravo prirodna posledica tog vremena u kom sam bio tada mlad. To je vreme još uvek hipi pokreta, jedne faze bitničke generacije iz Amerike, Jugoslavije koja je imala vezu sa celim svetom i svi smo u tim godinama mladosti bili egal sa tim svetom i to je bila jedna prirodna sloboda o kojoj se čak i ni razmišljalo. Mi smo samo delovali, funkcionisali, radili. Otud se stvorila i ova srećna okolnost da se puno putuje, da se sa ljudima susreće i da sam ja stvarno imao privilegiju, apsolutno fantastično, da upoznam takve ljude od kojih sam imao koristi. Ispostavilo se posle, ali o tome nismo tada razmišljali, da su i oni od mene. Dakle, svi smo mi bili nekako na istoj ravni, osjećali se kao da pripadamo jednom svetu i to je možda poslednje doba, to su te sredina 70-ih i ka završetku, kada je možda svet još uvek poslednji put ovako generalno imao šansu i pokazao je kao delimično moguće, kada je masa mogla da upravlja svetom. Kada to takozvano slobodno mišljenje se vrlo lako pretapalo u veliki broj, ali naravno posle se ispostavilo da se ljudi menjaju, da se politike menjaju, da se svašta izdaje kao stav. Mogu bih 1000 primjera da dam, ali konkretnije rečeno, ja sam u sva ta vremena se zvao sa ljudima koji su pripadali svemu ovome što pričam i onda u jednom trenutku kada je zaribala zapadna civilizacija, taj produženi hipi pokret, a u književnosti bitnički i svakakav drugi, u kojem se ima baš aktivno učestvovao, bilo ovde, bilo u Americi ili negde druge, onda je ta zasićenost koja se pojavila civilizacijska, prirodni proces okrenula da ide na srednji i daleki istok i našla izlaz u razmišljenju o tome šta bi mogla da bude budućnost civilizacije koja bi mogla malo da zakrpi krizne momente koji su se ozbiljno pojavljivali. I naročito su umetnici, pre svega književnici, počeli da zapravo se baviti daleko istokom na različite načine. Muzičari takođe, rock and roll je zapravo, to preskačem sve vreme, podrazumeva se naravno, on je bio jedna enormna snaga koja je zaista bila kreativna i na vrhuncu i neprevaziđena od tada. I sve to zajedno kao jedan miks je zapravo uticalo na to da se ja prirodno bavim i time svim i da onda sa tim iskustvima negde u umu se vrati čovjek svojoj sobstvenoj kulturi. Da budem jasan i drastičan, mogu da kažem nešto što nisam nikad uradio. Ja sam imao jedan sat, pošto sam studirao jugosvetsku književnost i nisam postao asistent na srpskom srednjem veku, jer nisam bio rusofil po obrazovanju. Moj otac je bio pre Drugog svjetskog rata sveštenik pravoslavne crkve. Nije se zaredio, završio. Ali on kao avanturista je snimio
prvi turistički film u Kraljevini Jugoslaviji o Tarzanu i malo nije bio izbačen iz Svetsko-Karlovačke bogoslovije, što je normalno i razumljivo. I to je taj sa Gešom Žabe i Bame, ali to su odgovori na sva pitanja. I onda vraćanje svemu ovome je prirodno, jer ja jesam od uzrelim godinama razmišljao o to jedno, šta je mene u stvari povuklo kod tom zen budizmu u Japanu i čan budizmu u Kini, čiji izvor u Mahajani i Indije, jedno malo kompleksnije telo budizma. Ali bila je kopča, postojala je kopča između pravoslavlja i tog zena, ali ja nikada nisam o tome ništa ozbiljno napisao. Možda je šteta, možda nije, nemam pojma, možda bi mistifikovao stvari, možda bi bih izazvao samo zle umove, ko zna. Ali očito je da je Porin postojao i da je kopča postojala i da tu nema ničega veštačkog. To se događalo tako kako jeste. I onda